Dobro nam došli. Nek vam i ova ideja posluži i dobro dođi. I na početku želim da vam kažem hvala. Hvala što ste ovdje i nek vam ovo posluži kako god. Kao šala, kao smijeh, kao ideja, kao podsjetnik, šta god. Uključite nam rjerne odmah na 200 stepeni ako se odlučite da ovo spremate. Pa krenimo mi da radimo. Odmah ćemo početi. Možete ovo da izrendate, a možete ovako na ovu, kako da kažem, mandolinu ili kako bi rekla rende, da to izribate nakon na tanke listiće. Pa vi se odlučite šta ćete. Da li ćete rendat ili ćete ovako, vidite, da dobijete ove salatice kao. Pa šta, rendamo, Bojana? Evo, ti ćeš nam reći. Evo, danas rendamo krastavac. Šali se, pa zato vidite koliko se, vidi koliko se moj muž razumije u kuhinju. Pa da. Evo, izrendat ćemo jednu tikvicu otprilike ili dvije manje ili jednu veću. Ovo je jedna polovina, kod mene ima 350 grama, ako neko baš zanima sve u grame. Evo, izribali smo tikvice, nisu krastavce. Napravila sam jednu grešku, pa da se odmah ispravim. Na 220 rjerne uključite, a ne na 200. Ali ajde, evo, tu sam se sjetla, pa da se odmah ispravim na početku. Ili ćete koristiti glavicu luka, ili ako imate ovako jedan struk mladog luka, svejedno je, pa nešto od tog dvoga. A ako u slučaju ne koristite i ne volite luk, ima i takvih, možete jednostavno i to izbjeći, ali daje bolji ukus. To ćemo sitno da nasjeckamo. Potom ćemo da koristimo bijeli luk. Isto, znači ako imate one strukove zelenog, možete da iskoristite ili ovako 2-4 čina, zavisi od veličine i vaše želje. Isjeckat ćemo i njega sitno, pa ćemo i to staviti tu. E, sljedeće šta ide, to ide krompir. Ovdje imam nekih 700 grama otprilike. 4-5 krompirića, zavisi od veličine, i njega ćemo isto tako ili izrendat ili ovako na ovu mandolinu, na salatice. Ja se nekako trudim kad stignu, na primjer, ovo sezonsko povrće, da što više njega koristim i što različite načine iskorištavam i spremam razna jela. Tako da, sad šta će ovo biti, ja ne znam kako bi vama ovo nazvala. Za mene bi ovo bila neka pita bez kora i bez brašna. Ne znam, vi mi kažete kako bi vi to nazvali. Zato ja tu nekad imam dilemu kako neko jelo da nazovem, pa se toliko i ne opterećujem tim imenima. Meni je važno da vama ova ideja posluži. Slijedili smo, znači, i krompir. Sad ćemo tu da dodamo i ovaj luk. I sve ćemo to fino da promiješamo, s tim da ćemo to prvo da posolimo i pobiberimo po ukusu. Sve smo lijepo izmiješali, pripremili smo jednu tepsiju u koju ćemo to da stavimo da se peče. Podmazat ćemo je uljem ili čim vi želite maslacem, možete i s njim, šta volite. Nisam je, znači, zagrijavala ništa, i sad ćemo to da ovdje stavimo, rasporedimo. Debljinu ovoga je po meni ljepše da je tanje, ali ako bude malo i deblje, sam će vam se duže peći. Pošto sam rekla da ne bi znala kako bi ovo nazvala, rekla sam da će biti neka pita bez kora i bez brašna, pa nek tako bude dok vi mi ne date neki bolji način, naziv. Ovdje imam pola kisele pavlake, znači otprilike jedna puna kašika i jedna nekog kremastog sira. Pošto nisam imala kiselu pavlaku, obično to pravim samo sa kiselom pavlakom, iskoristila sam neki kremasti sir, znači nećete pogriješiti, otprilike nek ima nekih 200 grama, otprilike, ako baš kažem želite u grame. Ako bude malo manje i više, neće ništa naškoditi.
To ćemo i sjediniti i tu ćemo da dodamo 3 jaja. Odnosno 3 jajeta cijela. Taj sir, ako budete koristili njega, ne bude slan, moj nije previše, pa ću ovo malo da posolim. A ako budete samo sa kiselom pavlakom, ipak malo posolite. Sad ćemo to fino, naravno, sve da izjednačimo i da preko ovog prelijemo, ali još nešto će tu doći. Ipak sam žičicom to umutila. E sad, šta možete da uradite dalje? Možete da stavite nekog sira gore, onako izribanog, tipa, šta ja znam, mozzarella, gaude, trapist sira, šta god. Ili da koristite ovako komad mozzarella, ovako kao što ću ja ovaj. Da nasječem i od prilike nekih 200-250 grama, koliko vi hoćete, više, manje. Uvijek kažem da to sebe sami možete da uradite. Po vašoj želji koliko čega. Ja ću to ovako poredati od gore i onda ću s ovim da prelijem i stavljamo u prethodno zagrijanu rjernu na 220 stepeni nekih 35 do 45 minuta. Sve zavisi i od rjerne i tog svega koliko je ovo. Ipak ovo, kada kažem, onako vlažno, pa treba će malo vremena da se to lijepo zapeče. Ovako malo protresati da toga dođe onako svugdje pa malo, pa se vidimo kad ovo bude pečeno. Još da možete da osjetite miris i ukus, ako niste ovo probali, od srca vam preporučujem. Nezahvalno je da čovjek hvali nešto, ali moram vam nekako dočarati, kako bi rekao čovjek, ubijet vas da ovako nešto probate. Toliko je prosto i jednostavno. Znam da svi ovo imate kod kući. Znači, ne morate vi koristiti mozzarella, možete da koristite i neki drugi sir koji imate vi kod kući. Ovo je baš, šta da vam kažem, šteta bi bilo da ne probate. Za 35 minuta se ispeklo na 220 stepeni. Ako želite, naravno, da ovako bude kao kod mene rešije. E, sad najbolje ovo fino servirati uz neku salatu, a može vam poslužiti kao ručak ispred jedna supica i milina živa. Mene već pljuvačka radi. Rasklati da probavamo i da gasim. Ajde. Kao što rekoh, uz neku salaticu, ovaj sir se razlači, ova mozzarella. Krompirić od ozdo hrskav, mekan. Ne treba tu puno pričati. Treba samo zasukat rukave i krenut. Joj, ovo je toliko dobro. Sjajno. Prosto i jednostavno, a ukusno. Opet moj kamerman misli da ja mogu odmah ovo sve bez žvakanja i mljačkanja da progutam. Ne mogu, Vlado, ovo je toliko dobro. Daću ja tebe da vidim kako ćeš se ti snaći. Da vidimo. Možeš odmah pričati? Mogu. Odlično, bravo. Stvarno, to pisa u ustima. Jeste, stvarno je. Znači, toliko prosto i jednostavno. Svi imate, znači sad ovo je sezona tikvica, pa iskoristite ih. Imate krompira, malo luka jednog i drugog. Vidli ste i sam da ne ide nešto što kaže što je skupo, jeftino, ukusno.
i zgodno za napraviti. Začasto spakujete u rernu i imate uživanciju od jela. Šaljem vam ljubav i vjeru, mir u duši, da vam niko to ne uzme i da praštate, dragi moji. Hvala vam beskrajno na svemu. Prijatno!